Ujedinjene nacije ustanovile su Svetski dan prava potrošača 1983. Potrošači se najčešće javljaju zbog toga što im trgovac nije odgovorio na reklamaciju u datom roku, što su reklamacije rešene suprotno od zahteva potrošača, što se cena na kasi razlikuje od one na rafu ili što nije izdat račun. Kad je u pitanju broj prigovora potrošača, to se trend ne menja godinama, najveći broj prigovora koji je evidentiran u regionalnom centru za region Vojvodine, a generalno u Srbiji ista priča, na prvom mestu je odeća i obuća, na drugom mestu informacijona i komunikacijona oprema, odnosno bela tehnika, tako da možemo reći tehnička roba da je na drugom mestu, a na trećem mestu u broju prigovora su komunalne usluge. Zakon o zaštiti potrošača garantuje da proizvod koji ste kupili mora biti ispravan 2 godine. Ukoliko roba ima nedostatak, kupac ima pravo na reklamaciju u tom roku, ali uz obavezan račun. Prodavac je dužan da u roku od 8 dana odgovori kupcu na koji način će rešiti reklamaciju. Ono što je neophodno jeste da se pojača kontrola od strane tržišne inspekcije i pošto mi godinama imamo problem sa kvalitetom odeće i obuće, da standardi koji se vezuju za kvalitet obuće ostanu obavezujući u smislu zakonskih propisa i da svaki trgovac koji se bavi prodajom, odnosno uvozom odeće i obuće, da mora da kad su u pitanju ti artikli da ispoštuje određene standarde u pogledu kvaliteta, da se mi više ne bi suočavali sa izuzetno negativnim situacijama gdje recimo, ne znam, potrošaču posle 3 mjeseca puknu patike koje je platio 10 do 15 hiljada dinara i svaki put dobijemo isti odgovor da je neadekvatno korišćenje ili neadekvatno održavanje. Znači, očigledno tu postoje veliki problemi kad je u pitanju kvalitet, tako da smatramo da će se na ovaj način i problemi rešiti i da će imati manji broj reklamacija. Korisno je znati da 2 godine imate pravo na opravku i zamenu robe iako nemate garanciju. 14 dana imate pravo da se predomislite ukoliko ste naručili robu preko interneta, TV prodaje, kataloga, na prezentaciji ili prodavca koji se pojavio na vašim vratima. 8 dana je rok u kome prodavac mora da odgovori na reklamaciju, 15 dana je rok za rešavanje reklamacije, a 30 dana rok u kome je prodavac dužan da vam isporuči robu.